posle burnog sudskog procesa burno i na izricanju presude Dragoljubu Simonoviću. Poslanici u Skupštini raspravljali o zakonu o poreklu imovine, na tapetu ministar financija koji ne podiže slušalicu. Počinju N1 reporteri, ja sam Jelena Petrović. Evo razloga da večeras pogledate priče dana iz reporterskog ugla. Bivši predsednik opštine Grocka, Dragoljub Simonović, osuđen na 4 godine i 3 meseca zatvora zbog podstrekivanja na paljenje kuće novinara portala Žig Info Milana Jovanovića. Nadam se da je ovo neki vesnik za slobodu medija u Srbiji. O ovom sudskom postupku i reakcijama na presudu razgovaram sa reporterkom Sanjom Sovrlić. Oružje u borbi protiv korupcije ili marketinški trik vlasti? Ko će biti pod lupom izmenjenog zakona o poreklu imovine koji se našao pred poslanicima u analizi Vanje Đurić? Kuća novinara portala Žig Info iz Grocke izgorela je u noći između 11. i 12. decembra 2018. 70-godišnji Milan Jovanović i njegova supruga pred vatrom su pobegli kroz prozor sa druge strane kuće. Sve je nastalo za sat vremena, jer su došla za sada dva NN lica koja su mi ubacile u koktele u kuću i zapalije. Od tada je prošlo nešto više od 2 godine. Danas je doneta prvostepena presuda. Šta je pratilo sudski proces i kakve su reakcije, zna reporterka N1 Sanja Sovrlić. Sanja, kako je sud obrazložio ovu odluku, odnosno presudu Dragoljubu Simonoviću, koji je bivši predsednik opštine i član Srpske napredne stranke, ne samo njemu, već još 2 osobe su osuđene danas? Tako je, Jelena, zapravo ovo je jedna dobra vest, ali ne treba se unapred radovati s obzirom na to da je reč o prvostepenoj presudi, dakle na apelaciji tek treba da bude doneta konačna presuda. Međutim, bivši funkcioner SNS-a i bivši predsednik opštine Grocka, Dragoljub Simonović, osuđen je na 4 godine i 3 meseca zatvora i to zbog, kako je navedeno, podstrekivanja paljenja kuće novinaru Žig Info Milanu Jovanoviću. Međutim, kao i izvršitelj je označen Aleksandar Marinković, on je u bekstvu i on je dobio istu kaznu zatvora, dakle takođe 4 godine i 3 meseca, dok je treći, odnosno drugo optuženi Vladimir Mihajlović, koji je označen kao posrednik, osuđen na 4 godine zatvora. U najavi smo videli, prošlo je nešto više od 2 godine od kada je taj proces počeo. Vrlo često su ročišta iz različitih razloga odlagana, tako da je novinar Milan Jovanović nekako video taj proces vrlo, to je za njega bilo vrlo mukotrpno, da tako kažem. Često je kada smo pratili ili njegova suđenja ili razgovarali sa njim, on je to nazivao maratonom za pravdu. Tako da je to i za njega profesionalno, ali za njega lično bio jedan jako težak proces. Međutim, danas je ipak bio zadovoljan presudom. Ja ću podsjetiti da je tužilaštvo 2019. podnelo ovu optužnicu protiv Dragoljuba Simonovića i dakle to je sad već, to je marta 2019. Dakle, nešto više od 2 godine. Da, je zapravo stigla presuda. Tako da od Milana Jovanovića smo danas mogli da čujemo da je on zadovoljan ovom kaznom, odnosno presudom, pa da čujemo koje su to bile njegove poruke. Nadam se da je ovo neki vesnik za slobodu medija u Srbiji. Ovaj postupak, ko zna kojim bi tokom otišao, da nije bio u centru pažnje svih novinara u ovoj zemlji Srbiji, u Evropi i u celom svetu.
Žao mi je što mi se ovo dogodilo, ali s druge strane prihvatam da budem žrtva s tim da vama mlađima sutra bude bolje u vašem radu, da ne morate da strepite za ono što radite, nego da časno i pošteno obavljate svoj posao kao što ste ga i do sada radili. Čuli smo Milana Jovanovića. Ono što je zanimljivo, Sanja, je da je Dragoljub Simonović napustio sudnicu tokom izlaganja sudije. Zbog čega? Pa, pre svega, napomenuću da, dakle, oni su bili nezadovoljni na koji je način obrazlagao presudu sudija Slavko Žugić. On je i tokom celog procesa ukazivao, da tako kažem, izražavao neko nezadovoljstvo ponašanjem odbrane, pa je tako rekao da je do te presude prošao trnovit put, da je čak i on strahovao za svoju bezbednost, da je verovao da čak na neki način i advokati odbrane i optuženi deluju kao neka grupa i na neki način izrazio zadovoljstvo što je ta presuda konačno stigla do kraja. Dakle, on je smatrao, rekao da oni imaju neki plan i da su delovali kao, da tako kažem, udružena ekipa. To je na neki način za veliki broj ljudi u sudnici, odnosno onaj deo koji je bio, da tako kažem, uz novinara Milana Jovanovića, bilo ohrabrujuće. Oni su to čak pozdravili aplauzom. Dok je odbrana, uključujući dakle i branioca i Dragoljuba Simonovića, to dakle napustila sudnicu i prosto na neki način nisu prisustvovali celom obrazlaganju sudije, tako da očekivano je da oni tako reaguju. I o tome je govorio zašto, dakle šta ih je naljutilo i šta im je u tom procesu smetalo, govorio je upravo advokat Dragoljuba Simonovića i mi imamo njegovu izjavu koji govori o tome. U toku postupka usvojen jedan dokazni predlog odbrane i 60 dokaznih predloga tužilaca, to je bilo pre nekih 4 do 5 meseci, ja sam već tada jasno i na suđenju javno rekao da je nama jasno kakva je presuda unapred već doneta, dakle da su svi dokazni predlozi odbrane ni podaštavani. Na kraju krajeva to doživljamo kao i jednu vrstu, hajde kažem, narušavanja dostojanstva i suda i branilaca u postupku i samog krivičnog postupka. Šta bi to značilo za vašeg klijenta, kako kažete, fer suđenje na apelaciji? Šta onda očekujete za vašeg klijenta? Ja očekujem oslobađajuću presudu za mog klijenta. Ja ne kažem zaista za ostale optužene, ne bih želeo da se o njima izjašnjavam, ali ono što je u ovom postupku dokazano i ono što je u medijima predstavljeno su dve dijametralno suprotne stvari. Sanja Jovanović je zadovoljan ovom prvostepenom presudom, međutim, tužilaštvo najavljuje da će se žaliti. Tužilaštvo najavljuje da će se žaliti, ali ovaj proces su, dakle, tužilac je u prvom postupku, podsjetiću, tražio je strožiju, dakle, maksimalnu, odnosno kaznu od 8 godina zatvora, i ono što je njegova poruka jeste da će on insistirati zapravo upravo na toj kazni. Dakle, nekim delovima presude je zadovoljan, ali dakle, i odbrana najavljuje žalbu, ali i tužilac najavljuje, kaže da će upravo ponovo insistirati na onoj kazni koju je tražio i ranije. Jer ovo je bio, kao što sam rekao u svoj završnoj reči, jedan nečastan, sraman čin. Ne mogu. Prvookrivljenog i drugih okrivljenih koji su u tome sudelovali. Nadam se da se više ovo nikada neće ponoviti, da će ovo biti snažna odvraćajuća poruka nakon što bude, nadam se, pravosnažno okončeno sudskim presudama ovaj postupak, i da će to biti ona krajnja pobeda za jedno bolje srpsko društvo. Hvala vam. Žaliću se na presudu u pogledu krivične sankcije. Vi znate da sam ja zatražio maksimalnu kaznu zatvora od 8 godina za prvo okrivljenog Dragoljuba Simonovića. Tražio sam strože kazne i za druge okrivljene. Podsjetiću vas i na reči prvo okrivljenog u završnoj reči, koji je rekao da ukoliko ga se odoglasi krivim, da ga osudi na maksimalnu kaznu zatvora. Ja ću tome doprineti kroz svoju žalbu, ja ću tražiti sigurno maksimalnu kaznu zatvora, jer smatram da ovaj čin treba da bude najstrože kažnjen.
Sanja, ovaj nemili događaj je uznemirio i stručnu javnost i novinar i novinarska udruženja. Čitav ovaj proces oni su, dakle, pratili od samog početka. Kako danas komentarišu ovu presudu? Da, i novinari i novinarska udruženja jesu pratili. Interesantno je da su, dakle, oba novinarska udruženja i nezavisno udruženje novinara Srbije i udruženje novinara Srbije budno pratili ovaj slučaj i danas su bili na izricanju presude. Dakle, izrazili su zadovoljstvo. Takođe, tu je bio i predsednik radne grupe za bezbednost novinara, Veran Matić. Dakle, svi oni su, da kažem, budno pratili taj proces. I sad, naravno, imamo u delu javnosti s jedne strane zapravo to zadovoljstvo što je došlo do presude, s druge strane negde to očekivanje da bi ona možda trebalo biti strožija, baš onakva kako joj je tužilac tražio, ali većina je, da kažem, ipak izrazila neko zadovoljstvo. Recimo, bile su tu i poruke da se pokazalo da nešto ipak može da se reši, da na neki način su dobar posao odradili i policija i onaj deo koji se odnosio na predistražne radnje, ali i kasnije kako je to došlo do suda i da, dakle, da je i sud odradio dobro svoj posao. Zapravo, posebne pohvale su išle na račun sudije Slavka Žugića, koji je i pored brojnih, dakle i oni su neki od njih spominjali opstrukcije tokom ovog procesa. I on je sam govorio danas tokom izricanja presude. Tako je, tako je. Dakle, i tokom izricanja presude, tako da sa više strana se negde govori o tome i, eto da kažem, posebne pohvale su išle na njegov račun. Tako da ja predlažem da čujemo koje su to poruke oni koji se, da kažem, najviše bave pravima novinara, koje poruke su poslali. Pa ja mislim da je učinjeno najviše što je moguće u ovom trenutku, da je zaista jedan od heroja ovog suđenja sam sudija kojem treba odati priznanje, da se uspeo da se izbori sa tolikom opstrukcijom u ovom sudskom procesu i veoma je važno što je to rekao sada na kraju suđenja i što će zatražiti i određenu vrstu satisfakcije pravnim putem za sve ono što je doživeo i što predstavlja ugrožavanje njegovog sudijskog angažmana ovde, ali i sudstva uopšte od strane, naravno, odbrane i optuženih. Ono što je meni izuzetno žao je što je jedna od žrtava praktično ovog uspeha je neuspeh u rešavanju slučaja prebijanja Željka Matorčevića. Dakle, on je mesec dana pre prebijen i ja sam ubeđen da to ima veze između ostalog i sa onim što se dogodilo Milanu Jovanoviću i paljenju kuće. Ja se nadam isto da će Željko Matorčević dočekati pravdu i da će njegov slučaj biti ispitan i nadam se da će apelacijni sud pojačati ove kazne, jer se nepobitno dokazalo da se radi o grupi koja je želela da ugrozi život naše kolege i koja je na kraju taj plan sprovela na sreću bez ljudskih žrtava. Ova presuda pokazuje da država kad hoće onda i može da zaštiti novinare. Sigurno da je ovo dobra poruka za sve nas i treba da budemo jedinstveni i samo jedinstveni možemo da se izborimo sa svim pritiscima i pretnjama. Ovo su bile ključne poruke, međutim, postoji taj jedan deo presude koji je za novinare sporan. Koji je to deo? Pa upravo onaj koji se odnosi na to novinar. Dakle, baš zato što nije naglašeno u presudi da je on novinar i za deo javnosti je to, da kažem, jedan lošija strana priče. Naravno, je li odbrana to osporavala? Tako je, jer upravo bi poruka trebalo da bude da prosto upućena na onima koji eventualno usmeravaju nekakve napade na novinare. Tako je danas predstavljena jedna analiza oko pravosudnog sistema i medija, pa između ostalog, naravno, bilo reči o toj aktuelnoj temi. Tako su Kruna Savović i Nataša Jovanović, koji su bile deo jednog istraživanja jedne analize Slavko Ćuruvija fondacije, upravo naglasile da je iznenađujuće i prosto neočekivano to da nije naglašeno da je on novinar. Kažu negde da
nadaju se da će biti jasnije kada dobiju finalnu i konačnu presudu, jer smatraju to važnim. Čak je Nataša Jovanović rekla da je sudija i ranije bio izričit da to za sudski postupak nije relevantno, to što je novinar. Naravno, tu sad ulazimo u neko polje zaista koliko je to zapravo su napadi na novinare regulisani zakonom, tako da je to ostalo u vazduhu da lebdi, da je prema nekim mišljenjima trebalo ipak naglasiti da je u pitanju novinar, kako bi javnosti ta poruka bila jasnija, pa ćemo sada čuti Ivanu iz Slavko Ćuruvija fondacije koja je o tome govorila. Naravno da smo zadovoljni, naravno da jeste optimistična vest i dobra poruka da je Dragoljub Simonović zajedno sa saučesnicima osuđen za ovaj zločin 2 godine i nekoliko meseci nakon samog paljenja kuće. Ne mogu da ipak ne iskažem i malo razočaranje visinom izrečenih kazni, kao ni činjenicom da je u ovom slučaju presudu dobio građanin, a ne novinar, i to zbog onoga što je pisao i koji jeste stradao zbog onoga što jeste i radio. Sanja, osim ove presude, ti si danas pratila i upravo tu analizu Fondacije Slavko Ćuruvija i Centra za pravosudne istraživanja o postupcima pred sudovima u kojima su akteri, novinari, kao što si pomenula. Šta je njihova analiza, koje su ključne poruke tog istraživanja? Dakle, reč je o jednom obimnom istraživanju koje je obuhvatalo više nekih slučajeva, ali ja ću recimo da neke interesantne podatke spomenem. Dakle, kada je u pitanju to šta tužilaštvo radi, kada su u pitanju pretnje i napadi na novinare, recimo na današnjem webinaru rečeno je da je u periodu od 2017. do 2020. godine bilo znatno manje krivičnih postupaka nego što je slučaj sa parničnim postupcima. Takođe, za 4 godine sva tužilaštva u Srbiji formirala su ukupno 204 predmeta. Dakle, to su uglavnom slučajevi koji su prijavljeni tužilaštvu, dakle, to analiza pokazuje, da se retko dešava da tužilaštvo ili gotovo uopšte da tužilaštva ne postupaju po službenoj dužnosti, što znači da podignu optužnicu na osnovu nekih podataka, dokaza koji su izneti u javnosti. Dakle, ima raznih osnova po kojima tužilaštvo po službenoj dužnosti može da se oglasi, a bez toga da neko nužno pokrene postupak. Tako da mislim da je to takođe važno da imamo neku sveobuhvatniju sliku, dakle, ovo istraživanje kako se, da kažem, novinari tretiraju u pravosudnim organima, pa još neke podatke ćemo čuti od Nataše Jovanović iz Fondacije Slavko Ćuruvija. Najveći broj je zapravo rešen odbačajem krivične prijave od strane tužilaštva. Čak 70% slučajeva se rešava na ovaj način, ni ne dođe do suda. Znači, ovo je naročito problematično u pogledu toga što oštećenom stoji na raspolaganju jedino prigovor protiv ovakve odluke tužilaštva višem tužilaštvu, koje najčešće potvrđuje odluku prvostepenog tužilaštva, i nakon toga više oštećenom novinaru ne stoje na raspolaganju pravna sredstva da ga sistem zaštiti. Svaki 10. slučaj dođe do suda i dobije neki sudski epilog u smislu oslobađajuće ili osuđujuće presude. Dakle, ja ću se vratiti na slučaj Milana Jovanovića koji smo toliko pratili. Ja se iskreno nadam da će to biti poruka svima onima koji, prosto funkcionerima koji se upućuju napade ili prosto hoće da napadnu novinare, i nadamo se da će ovaj postupak i na apelaciji imati svoj epilog i da bude neki početak da se prosto obrati pažnja na bezbednost novinara. Da, vidjet ćemo da li će to biti vesnik za slobodu medija, kao što je rekao Milan Jovanović na samom početku. Posle naše prve teme sledi analiza dana u Skupštini. Vraćamo se posle kratke pauze.
Gledate N1 na reportere, umesto jutros u 10 poslanici su u skupštinske klupe seli u podne. Pred njima izmene zakona o utvrđivanju porekla imovine. Šta te izmene donosi i kako su se na temu i van teme izjašnjavali narodni poslanici, reći će nam Vanja Đurić. Vanja, zašto je za početak danas kasnila sednica skupštine i kako je kada je stigao u parlament ministar finansija obrazložio predlog zakona? Ispostaviće se da je početak te sednice kasnio zbog predsednika. A znamo svi da na onim sednicama i vlade i sastancima na kojima se može videti i predsednik države, on uvek određuje ko sme da govori, ko ne sme da govori, tako i na konferencijama za novinare. Ministri ne smeju da odgovaraju na pitanje novinara dok predsednik države ne da signal da im je to dozvoljeno. Tako da on danas zadržao ministra finansija koji je obrazlagao ovaj predlog, odnosno izmene zakona o poreklu imovine, i to je na početku sednice predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić i rekao da je njega ministar finansija Siniša Mali obavestio da će danas imati sastanak sa predsednikom Vučićem i da neće moći da dođe do 12 sati, i onda su oni nakon toga nastavili raspravu. Ono što je danas bilo takođe zanimljivo jeste da je tokom sednice i sam Dačić izjavio da, pre nego što kažem kako je ministar Mali branio ovaj zakon, odnosno izmene, predsednik Skupštine Ivica Dačić je rekao da zapravo nema lakšeg zakona za primjenu od zakona o utvrđivanju porekla imovine i posebnom porezu o kojem su oni danas raspravljali. Zato što, kako kaže, evo sad citiraću ga, nema tog Srbina ili Bošnjaka ili Albanca, svejedno, kaže, o Crnogorcima da ne govorim, koji će steći bogatstvo, pare, moć, a da to neko ne vidi, odnosno želeće svi da se time pohvali. Onda on kaže vrlo jednostavno da primenite neke kaznene mere, da te ljude kaznite ili pohapsite. Pa da, ali kaže, to ćemo da vidimo. Da, vidjet ćemo, da, kada počne se primenjuje taj zakon od marta. Što se tiče ministra finansija Siniše Malog, kako on obrazloži, on je jednostavno rekao da je cilj ovog zakona sprečavanje zloupotrebe i da se on odnosi na sve. I kaže da su izmene o kojima su oni danas razgovarali prevashodno usmerene ka pojašnjenju termina kako bismo ga efikasnije sproveli, odnosno kako bi bio efikasnije sproveden u praksi. I zaista jesu terminološke izmene, o tome ćemo razgovarati u nastavku. Sada možda da čujemo ministra Malog. Kada je reč o zakonu o utvrđivanju porekla imovine, kao što znate, taj zakon je donesen 29. februara prošle godine, stupa na snagu 12. marta ove godine, i zato je veoma važno da ove nedelje donesemo izmene tog zakona koje su prevashodno usmerene ka određenim pojašnjenjima termina koje se već nalaze u postojećem zakonu, kako bismo uspeli da efikasnije i bolje taj zakon isprovedemo. Jedan od ciljeva, osnovnih ciljeva ovog zakona, ako što sam malo pre rekao, je unapređenje efikasnosti poreskog sistema, sprečavanje svakog oblika zloupotrebe, odnosi se na sva lica i predviđa mogućnost ispitivanja celokupne imovine fizičkih lica. Odnosi se na sve građane Srbije, tako da se isključuje bilo kakva selektivnost u njegovoj primjeni. E sad, Vanja, da li ovaj zakon baš sve to otkriva ili postoji nešto što ne otkriva? Da, možda ću da pomenem šta je to što on donosi i kakve su to terminološke promene koje sam malo prepomenula. Izmene se odnose na to da neće pisati da postoji nezakonito stečena imovina, već imovina na koju se utvrđuje poseban porez. Kako je objašnjeno, da se ne bi poistovećivalo sa izrazom imovina proistekla iz krivičnog dela, a ta nezakonito stečena imovina oporezivaće se sa 75%, i kako je objašnjeno, na udaru će se naći oni za koje se utvrdi da su najviše tri uzastopne kalendarske godine, da imaju razliku iznad 150.000 evra između uvećanja imovine i prijavljenih prihoda, i dodaje se izraz izdaci za privatne potrebe fizičkog lica. Kako se čulo danas u Skupštini, to bi moglo biti recimo troškovi za žurke ili letovanja, međutim nije baš do kraja jasno šta su to ti izdaci za lične potrebe. Ono što ne objašnjavaju, na što drugi recimo
kolege koje prate donošenje ovog zakona i koji su recimo pratili kako se uvećavala ili menjala imovinska karta funkcionera u ovoj zemlji, kažu da zakon ne objašnjava zapravo koliko će taj postupak biti transparentan, ko će se zaista naći na udaru. Čujemo od ministra Malog gde se on odnosi na sve građane, ali nemamo neku listu... Da li je to baš tako? Da, da li je baš tako i nemamo neku listu prioriteta. Potom, koji su kapaciteti poreske uprave da proveri sve te ljude? Ministri vladi kažu da ima kapacitete, to je rekao danas i Siniša Mali, pa i neki poslanici su pominjali da poreska uprava je apsolutno spremna da počne sa primjenom tog zakona. Ne objašnjava se koliko će se daleko ići u neku istoriju, dakle, da li će ovim zakonom biti obuhvaćeni, recimo, ratni profiteri i ljudi koji su na neki način profitirali od privatizacije, recimo na to je pažnju skrenula koleginica Jelena Radivojević iz istraživačke redakcije KRIK. Evo sada predlažem da vidimo kako je ta rasprava tekla između poslanika koji se izjasnio da neće glasati za taj zakon i ministra financija i ministarke pravde koji su ga branili. Pokušavate marketinški da se opet dopadnete ljudima koji treba glasaju za vas, a onda ćete s vremenom to ublažavati kad javnost zadrema, gurnuti i otupeti oštricu tog zakona. Zato ne mogu da glasam za njega, jer sumnjam. A mislim da je krajnje vreme da stranka koja ima toliku podršku u narodu i koja ima toliku moć počne ozbiljno da radi na reformi ovog društva, a ne da se bavi samo marketingom i da dolazimo u situaciju da kao narkomani morate da imate 60 i više posto. Tu nema marketinga, tu ima samo ozbiljna priprema, ozbiljni inspektori, sektor koji je već napravljen u poreskoj upravi, koji je spreman da obavi svoj posao shodno zakonu i u borbi protiv korupcije, a za dobrobit svih građana Srbije, da se konačno uvede red. Ovo je antikorupcijski zakon par excellence. Vanja, praksa čini se nije izostala ni ovog puta nezaobilazna tema u Skupštini, bila je i opozicija koja nije prisutna u sali. Tako je. Poslanik Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović je odgovarajući poslaniku Glišiću na ovu prozivku da je sve ovo zapravo marketing i da je suštinski vladajućoj strukturi nije stalo do toga da se ispita poreklo imovine, odgovorio, odnosno postavio pitanje koje političkim organizacijama je on pripadao, pa je tu izveo nekakvu genezu. I onda je naravno došao do današnje opozicije i rekla bih da možda se tu nazire nekakav odgovor na pitanje ko će biti među prvima čija će se imovina češljati i ispitivati. Da čujemo Martinovića. Kako je do te imovine došao Dragan Đilas? Kako je došao Vuk Jeremić? Kako su došli mnogi koji su došli na valu petooktobarskih promena 2000. godine? A mi ih se sećamo vrlo dobro. Imali su pocepane farmerke, probušene cipele, što bi rekao naš narod, nije imalo kuće zašto da ih ujede. Posle nekoliko godina, džipovi, najskupocenija odela, firme, letovanja na najegzotičnijim mestima u svetu. Zašto vam smeta da se to ispita? Ako dokažu da je to legalno stečeno, da nema nikakve razlike, da nema nikakve sumnje u poreklo te imovine, sve u redu. Čuli smo jednog samostalnog poslanika, čuli smo kako vlast brani ovaj predlog zakona. Šta kažu organizacije Transparentnost Srbije? Da li je ovaj predlog izmena zakona u stvari dobro oružje u borbi protiv korupcije u tom sad u praksi? Oni podsjećaju na to da se zapravo 20 godina priča o ovom zakonu, a aktualna vlast proteklih 7-8 godina i kažu da ga nikada nije stavila u jedan strateški okvir i napisala kao jedan strateški dokument. Oni ovaj zakon vide kao jedan poreski zakon koji bi trebalo da pojača poresku disciplinu, kako recimo to definiše Zlatko Minić iz Transparentnosti. On kaže da je ranije bila moguća recimo unakrsna provera i da zapravo to ne vidi kao nekako jako antikorupcijsko oruđe. I moram da pomenem ono što je njegov kolega iz Transparentnosti Nemanja Nenadić izjavljivao za neke druge medije, da kaže, ako je imovina nezakonito sticana, onda je morao i da se primenjuje zakon o oduzimanju imovine proistekla iz krivičnog dela koji je usvojen još
2009. godine i kaže da ako su nepoznati kriterijumi po kojima se bira ko će biti kontrolisan, onda zapravo nema nikakvih zakonskih garancija da će svi oni koji podležu kontroli zaista biti proveravani. Da čujemo sada transparentnost. Jedna od spornih stvari bila je mogućnost zloupotrebe, odnosno da se ovaj zakon iskoristi kao političko oruđe. Na to je upozorila i Evropska komisija u svom izveštaju iz oktobra 2020. godine. Možda je jedna od izmena ovog zakona o kojoj se danas raspravlja pokušaj da se to ispravi. Nisam siguran da li će to na time rezultirati. Naime, predviđeno je bilo zakonom da se to ko će biti kontrolisan određuje na osnovu smernica koje su tajne. A te smernice nastaju na osnovu analize rizika. Sada su smernice izbačene iz ovim predviđenim izmenama i izbačena je ta eksplicitna odredba o tajnosti. Da li će ova analiza rizika biti tajna ili ne, to ostaje da se vidi, ali i dalje ostaje ogromno diskreciono pravo u vezi sa tim ko će biti kontrolisan. A s druge strane, nismo mogli da čujemo u prethodnom periodu bilo kakve procene koliki će biti obuhvat uopšte. Da li će ovih u početku 20, kako reče ministar, a potom 60 ili 80 ljudi koji će to raditi, moći da obrade 10 obveznika poreza ili 100 ili 1000 godišnje. Vanja, da li bi sam ministar koji je predstavio danas zakonski predlog poslanicima mogao da dođe na udar baš ovog zakona? Pa mogao bi i on i njegove druge kolege koje, recimo... Javnost to zaista interesuje posle mnogih priča i afera. Tako je, koji su kupile, recimo, stan s pomoć tetke iz Kanade. Šalim se, naravno, mogli bi, ali da li će, to ćemo još da vidimo. Ono na što ukazuju, recimo, kolege iz istraživačke redakcije KRIK jeste da bi ministar Mali bio sjajan primer, zato što je raspolagao sa 45 računa što su oni istraživali i kupovao stanove u Bugarskom primorju. To istraživanje koje su oni objavili 2015. godine, da je on tajno kupio 24 stana na Bugarskom primorju, on je to kasnije negirao i iz njegovog kabineta stizali su odgovori da on nikada ni u jednom dokumentu zapravo nije naveden kao vlasnik ta 24 stana u Bugarskoj, niti kao vlasnik društva koje je vlasnik navedenih stanova. O tome danas za N1 govorila koleginica iz KRIK-a Jelena Radivojević, evo da čujemo nju. Siniša Mali je sjajan primer da se počne od njega, jer ako smo godinama unazad gledali da je to čovek koji je raspolagao sa 45 računa, koji je kupovao stanove u Bugarskom primorju, koji živi život koji je sve vreme, da kažem, na višoj nozi od one na kojoj bi mogao da živi sa platom javnog funkcionera. Ne vidim zašto, ne razumem zašto nije naglašeno da će prvo biti proveravani oni koji raspolažu našim novcem. Mi smo imali stvarno mnogo slučajeva samo kod Siniša Malog gde se na javnost zapitala odakle toliki novac. Imamo i situaciju da na pitanje odakle 60.000 evra za školarinu deca dobijemo odgovor dao prijatelji iz inostranstva i da se tu završi sve. Tako da stvarno mislim da bi bilo idealno da se krene od vlade. Siniša Mali danas se našao na meti kritika pojedinih poslanika, ali ne zbog zakona. Tako je, Dragan Marković Palma iz Jedinstvene Srbije, on uvek nekako na tim skupštinskim zasedanjima ima potrebu da ubaci nešto što nije tema, što nekako zadire u lični odnos između političara. Osvrnuo se on i na zakon i rekao da je važno da što pre počne da se primenjuje. I recimo, evo, on se slaže sa koleginicom iz KRIK-a, on bi da se proverava imovina političara, ali se danas žalio na to komu se javlja, komu se ne javlja na telefon. Da čujemo to. Imam jednu primedbu na ministra. Ja svake nedelje imam sastanak sa desetak privrednika, iako je nedelja dan za odmor i pozvao sam ministra Malog, 2-3 puta nije se javio,
A pozvao sam predsednika Aleksandra Vučića, posle drugog zvona se javio. I pozvao sam ministra Medimovića, posle prvog zvona se javio. I meni nije drago da radim nedeljom, a trebalo nam tri informacije koje ne traju duži razgovor telefonom od 2 minuta. To me naučio Dačić. On ne razgovara duže od 35 sekundi. Ja kažem, čekaj, brate, imaš nešto da ti kažem. Ajde kad se vidimo, to nije od pre par dana uvek tako. A nekad bude gori od vas, ministre, javi se posle 3 sata i kaže, ej, zvao si me. Kajem, nemam pojma zašto sam te zvao. Ste pecali nekad? Jeste, onda se razumete u to. Znači, vi ste političar opšte prakse. Da. Trza, trza, da zagrize reći, kako ide ona pesma. Ali sačekat ću uveče. Ja čekam da me pozoveš uveče. Nemate, nije bitno. Evo te zovem telefonom posle, ponovo. Odgovori mi, 5 pitanja sam vam postavio, molim vas. Ovaj parlament je za to. Nisam ja statista ovde. Poštovani poslaniče Palma, nismo se mi mali broj puta čuli i u životu i u poslovnoj saradnji, ali nije važno. Na to vaše komentar da se nisam jedan put javio, stvarno neću da odgovaram, da ne bi pričao o tome koliko sam se puta javio i kako smo neke stvari rešavale, uglavnom kada je vama trebalo nešto. Ali na taj nivo neću se spuštati i neka bude ste vi u pravu. Da, Palma voli da to sve bude onako nekako narodski u nekoj drugačijoj atmosferi kako smo navikli da gledamo u parlamentu. Podsjetit ću da je kada se raspravljalo o zakonu o digitalnoj imovini najprostim rečnikom pitao da njemu ljudi objasne šta je taj Bitcoin i da onda on može da učestvuje u toj raspravi. Čak i pomenuo danas Bitcoin. Jeste, jeste. Ali nekako je to mogu čak i da razumem i može da mu se upiše kao nekakav plus ako uzmemo obzir da ovo svi građani gledaju koji prate javni servis i da je zaista potrebno da to o čemu oni govore bude jasno svima. Sutra se nastavlja rasprava o zakonu o poreklu imovine, odnosno izmenama tog zakona u 10 sati. Nastavljamo to da pratimo. Svakako ćemo pratiti. Hvala Vanja. Vi ste gledali N1 reportere Nove priče. Pogledajte već u sredu u 21 sat. Do tada ostanite uz naš program.